Protestiram. Protestiram protiv ova nenarodna vlast, protiv ovaj fašizam, protiv ovih apaši. Protestiram protiv abolicijata na tako da rečene presedatel Đorđe Ivanov. I ne praja nevidem pakost na Makedoniju. Ovi apaši, teleska što vladaja su Makedoniju, i napravija tako bezda, ja unazadija država, ja opljačkaja za unapred, za dve generacije. Međutim, danas kasne i za jedan drug den ovdje kad dođe, nešto ljubavo da slušnimo. Daneska je denot svetski den na Evropa, 9. maj, denot na pobedata nad fašizmom, najgolemoto zlo vo istorijata na svetot. Međutim, združenite sili bo pobedija fašizmom i nije isto tako će pobedime. Nemoj da se plašite. Napred, ušte malce ostana. Izdržite, će pobedime. Da živi Makedonija! Smrt na fašizmu!